στα μόγια επιλογέ, βρατιμή σβέ. Μπόλε. Όντα. Ναι. Πρέπει να δούμε. Pa nema veze, saznali smo ključne podatke o tvoj kosi. Više nema legendarnu isceljujuću moć. Napredak! Sada da otkrijemo od čega je tačno napravljena tvoja kosa. Ova mašina može da analizira hemijski sastav bilo koje supstance, sadrže njene membrane, integralnu strukturu i tako dalje. Sam sam je napravio. Lepo! Ako ne grešim, ovo će nam reći sve što treba da znamo o tvojoj kosi. Jesi sigurna da hoćeš? Zlata koza? Uradi tako. Dobro, Zlatokosa. Pa, ovo će možda biti malo... Uzbudljivije? Naravno, da, to je prava reč. Wow! U redu! Wow! I eto ga, gotovo. Dobro, nije baš zabavno, ali je gotovo. Izvini. Da, hoću reći, gotov je prvi test. Ali ništa ne brini, još samo 86. Pomojko! Neverovatno! Bila si u pravu, ne može da se pokida. Ali Klarin, se da ti možeš. Pusti je! Jođine, hej! Pomojko, jesi dobro? Hoću da mi kažeš šta se dešava. Znaš šta, baš me briga, vodim te odavde. Hej, ti si Flynn Rider. Ne znaš o čemu pričaš, nisam te video nikad u životu. Nemaš dokaza. Ja sam tvoj najveći fan. Vidiš? Ćao, ćao, Flynn Rideru, drago mi je. Viđao sam stalno tvoje postere, ti si moj heroj. Pa, heroj je malo previše. Pročitao sam sve knjige o tebi. O, pa, vidiš, to nisam ja. Uzeo sam samo ime iz knjige. Hej, hej, je sećaš se kada si se borio sa onim zlim vitezom s kojom sam prekočio? Ne, to nisam ja. Hoćeš li da spustiš to? Nije u redu, Kassandra. Moram da mu kažem šta se dešava. Ne, Zlatokosa, hoću da ti...